da mi izbaksuziraš, sad molim te, znači stvarno. Kako? Neka mi neko objasni kako izdrži bez telefona 2 meseca. Ćao svima, ja sam Zorana i ovo je 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Prva stvar bez koje ja ne mogu su kapi za nos, naravno. Mislim da ovo znaju svi koji me prate. Nemam šta da dodam, osim da moram da se operišem i da sredim tu devijaciju, ali mislim da se to neće desiti u nekom skorijem periodu, tako da kapi su tu već godinama i verovatno zauvek. Ovo je lagano mogao da bude video šta se nalazi u mojoj kućnoj apoteci, ali druga stvar bez koje ne mogu su moji lekovi za napade panike. Pričala sam o tome dosta, učestali su i jako su jaki, tako da bez ovoga ne idem apsolutno nigde jer me spašavaju. Zatim imamo naravno stvar bez koje mislim da niko od nas ne može, ali ja sam posebni fanatik, to je telefon. U slučaju da mi je prazna baterija, napuštam događaj, šta god gde god da se nalazim, telefon je uvek u mojoj ruci. Ako ne odgovaram nekom na poruku, to je zato što ne želim da mu odgovorim na poruku, ne zato što je nisam videla. Ili eventualno zato što se tuširam, ili postoji treća opcija kada eventualno igram neku igricu pa me mrzi da prekidam, ali u suštini, ako ne odgovorim u roku od 2 sekunde, jasno je zašto. Telefon je uvek tu, bez njega ne idem nigde i mislim da je to jedini razlog zbog kog ne bih nikada mogla da uđem tipa u Survivor ili u neki reality, zato što... Kako? Neka mi neko objasni kako izdrži bez telefona 2 meseca. Sljedeća stvar, definitivno ljubav mog života, my twin flame. Nažalost nisam mogla da ga donesem, ali to je definitivno moj pas, pomeranac Aspen. Ja sam imala psa pre njega, imala sam i još jednog psa pre te devojčice. Mislila sam da sam ih voljela najviše na svetu, ali ova ljubav i ova povezanost, to stvarno nije normalno i taj pas će mi doći glave kao nijedan muškarac nikada u životu. Naravno, naočare za sunce, raznorazni modeli, raznorazne boje, najčešće crne do duše, ali ovo datira od davnih dana, dok sam se još slikala za blog svaki dan, jer nekako morala sam da brinem o pozi, morala sam da brinem o outfitu, još mi je samo falilo da brinem o tome da li sam se našminkala ili nisam i onda su naočare nekako uvek služile da mi prekriju pola face, tad su bile moderne, do duše one veće koje su stvarno bile kao zunzare. Ali od tada jednostavno nigde ne idem bez njih, obožavam da ih kupujem, non stop ih gubim takođe, ali ne odustajem. Naravno, ključevi od kola, ja sam jedan lenji bik, ne idem nigde bez kola, ne idem nigde ako ne mogu da se parkiram na vrata od lokacije i uvek sam u kolima, tako da bez ključeva i automobila ne idem apsolutno nigde. Još su mi ovde povezani i ključevi od stana, tako da ovo je uvek sa mnom. I nikad nema mesta u torbi za ovo jer su mi uvek torbe manje nego sve ovo. I kakva bih ja youtuberka, influencerka bila da ne stavim kameru ovdje i da se ne pravim kako sam ja neki veliki radnik, što u principu, evo, do današnjeg dana nisam upalila kameru, ima sigurno mesec dana. Možemo da pogledamo, ali tipa imam jedno 20 klipova koje sam krenula sa i dobro jutro, krećemo sa novim vlogom i to je bio jedan jedini klip u toku dana. Ali ajde, moram da kažem jer stvarno ovo je deo mog posla i moje oruđe za rad, tako da trudim se da ne idem nigde bez nje, ali sad koliko je palim, to sad već zavisi od meseca do meseca i od mog raspoloženja. Ja sam opsednuta sa parfemima, volim lepo da mirišem, naravno to je razlog zašto imam svoj parfem koji sam prosto morala da uključim ovde. Iako nije jedini koji koristim, s obzirom da volim da menjam, ne volim da mirišem isto kao svi, tako da imam jedno 4-5 još koje menjam, ali nisam mogla sve da ih donesem, tako da sam donela ova dva koje su trenutno moji favoriti, pored mog naravno. Ono što takođe volim da radim jeste da ih mešam, stavim moj parfem kao bazu i onda dodam još jedan preko toga ili pomešam neka druga dva, prosto u zavisnosti od raspoloženja, gde idem i kako se osjećam.
Zatim imamo neseser, koji uopšte nije neseser, to samo kao flexam Louis Vuitton džabu. Ne veze s neseserom, ima veze sa sadržajem unutra ili ti sa šminkom, jer ja bez šminke ne idem nigde. Mislim da mene retko ko može da vidi bez šminke i jednostavno to sad nije ni kao stvar u tome da se ja ne osjećam sigurno bez iste, nego volim da se šminkam, uživam u tome i nekako se osjećam mnogo bolje. Ceo dan mi je lepši kad sam našminkana. Znam da imaju oni ljudi kao da li frizura ili šminka, kod mene je šminka. Definitivno, kosa može da mi bude vezana u punđu, ne zanima me, iako me to ne sprečava da se feniram 3 puta nedeljno, ali šminka je definitivno moj favorit i, na primjer, kad putujem, ovo uvek nosim sa sobom u ručnom prtljagu da se slučajno ne izgubi, jer ako se izgubi, šta onda? Gde ću? Kako ću? I poslednja stvar koju imamo jeste krema. Nećemo da reklamiramo brend, svi koji mene prate i moje videe znaju o čemu se radi, ali ova krema je promenila moju teksturu kože, apsolutno sve vezano za istu i bez ove kreme ne idem ni na jedno putovanje, ne ležem na spavanje bez da je stavim, tako da to je to. Ovo je bilo 10 stvari bez kojih ne mogu. Pokušala sam da budem inovativna jer ovakav video imam na svom kanalu, pa sam htjela malo da promenim neke stvari, ali nažalost većina je ostala ista, izgleda da se ja ne menjam iz godine u godinu, ali nadam se da ste uživali u ovom videu, ljubim vas puno. Ćao!